Pozdrav poštovani gledaoci, dobrodošli u još jednu emisiju Kafica. Večeras naš gost, jedna dama, vlasnica salona lepote, Dijana S. I naravno dolazi nam iz našeg grada, iz Bijeljine. A pored ovog posla koje je sad primarno zanimanje, pričat ćemo i o nekim drugim stvarima kojima se ona bavila u toku svog života. Nedavno, naravno, a čućete zaista zanimljivu priču. Dobrodošla, Dijana. Sa nama je Dijana Stevanović. Dobrodošla i evo kako ti se sviđa naš studio, koliko ti je prijatno kod nas. Bolje vas našla, pa iskreno iznenađena sam. Veliki ste profesionalci. E, hvala puno. Trudimo se. S obzirom na to da se emisija zove Kafica, svakog našeg gosta pitamo kakvu kafu pije, da li pije kafu i šta za njega predstavlja kafa. Pa jesam, kafeđija sam ozbiljan. Pijem od nekih 5 do 7, 8 kafa u toku dana, obzirom da sam ranoranioc, ali ustajem od 5:30, tako da do nekih 7, 8 na večer, onako 5 do 8. Je li kafa samo potreba ili je ono idemo na kafu sa drugaricom, sa prijateljima i tako dalje, pa se onda pređe na neka žestoka pića? Pa obzirom da sam pušač, kafa je uvijek potrebna. I domaća, espresso, nebitno kakva je? Pa espresso, onako do pola šuljica, vrlo, vrlo malo šlaga, sad će me konobar prepoznat. Jer uvijek vratim višak šlaga. Dobro, mi smo napravili propust, nismo šlag nabavili, ali dobro je kafa. I ovaj super, da. Hvala domaće. Evo, predstavio sam te kao možemo na ti, ili tako? Naravno. Ne, dobro. Pošto je Kafica, pa čisto malo opušteni razgovor ove naše emisije, predstavio sam te kao vlasnicu salona lepote, odnosno frizerskog salona. I to je tvoja primarna profesija. Moja ljubav. Jeste. Međutim, ono nešto što je svima mnogo zanimljivije i onako intrigantno je to što si imala neki posao koji nije svojstven prvo damama, a nije svojstven ni čak ni muškarcima. Jer mnogo malo ljudi to radi u svom životu, a ti si bila obezbeđenje, ili tako, jednog od, hajde ne mogu da kažem najkontroverznijih, ali jednog od najkontroverznijih ljudi na svetu. Možeš li nam reći u čemu je reč? O Muammer Gaddafiju. Pa, znate kako, sticajem okolnosti, moja mama je medicinski radnik, ja nisam nikad ni mislila da ću da se bavim tim poslom. Jako sam kreativna i uvijek sam od malena željela da budem frizer. Ja sam i profesionalni šminker, završila sam akademiju u Londonu. I moja namjera je bila da se bavim tim poslom, što jesam zaista kad sam otišla u Libiju, ali kroz taj posao sam došla u kontakt sa vrlo brzo sa ljudima koji su sa porodicom Gaddafi i tako u toku vremena stekli su povjerenje i došla i do tog ponuđenog posla, a mene naravno ovakva kakva jesam je vuče adrenalin, tako da bez razmišljanja sam prihvatila. Meni je sve bilo zanimljivo. Ja sam kad smo pili kafu spremajući ovu emisiju i kad si nam pričala te neke stvari, ja sam slušao samo i ne znam više ni šta da pitam. Bio sam stvarno zabezeknut. Možeš li nam reći kako je to sve? Prekinući, izvin što ćete prekinuti, pa generalno ja o tome i nisam, i ne želim mnogo ni da pričam, obzirom znate kakva je situacija i dan danas tamo u Libiji i zaista iz lojalnosti prema toj porodici dan danas ne bih mnogo na tu temu. Ali ono što je, što mene lično, što sam ponosna, što sam bila dio te imperije i što sam bila dio tog sistema koji ja mislim da više ne postoji. O tome ćemo malo kasnije. Reci nam, zaista zanimljiva priča. Spomenula si malo pre da si otišla da radiš kao frizer, naravno, u Libiji, u Tripoliju. I na koji način je došlo do upoznavanja sa popularnim pukovnikom? Pa, ja sam vrlo brzo ušla u saradnju sa jednom našom bosankom, jedna dama, gospođa Aldina Fazlić. Ona je udata za Libijca i dobila sam ponudu da popola otvorimo salon. I naravno kao strankinja u arapskom svijetu nije bilo ni bitno ni kako radite, bitno je da ste strankinja. I ja sam od samog početka
onako rapidno mi je posao rastao, tako da su krenuli da dolaze VIP ličnosti u moj salon, gdje sam imala dvije plašne stolice i dva ogledala. Ja sam tako vrlo sirotinski krenula u taj posao, naravno nisam imala financija za nešto luksuzno. Između ostalog, došla je jedna Ukrajinka koja je radila pramenove i ja sam nju pitala gdje radite, rekla da je zaposlena u ambasadi, pri ambasadi. I tu se naša konverzacija i završila. Nakon 2-3 dana ona je ponovo došla kod mene u lokal da me zamoli da idem na teren da radim neku VIP ličnost. I ja sam jako mlada bila, ja sam to odbila i rekla sam da ne bih da se usuđujem, ali gospođa ako je zainteresovana, ja ću da oslobodim prostor za usluge njoj. Tako da ona je to odbila, ali ja nisam znala o kome se radi. I to se desilo 2-3 puta, dok u jednom momentu je nju, gospođa, radi se o Safiji Gaddafi, nije pitala zašto ja ne želim da dođem, a svima zaposlenima, pogotovo strancima, je bilo zabranjeno govoriti gdje rade i Da, ona je tu, ova Ukrajinka je slagala, nije smjela da kaže. Ona je rekla, pa naravno da ćete da kažete, djevojka je mlada, da recite gdje dolazite. Da. I treći put kad su došli, ja sam, pošto u arapskom svijetu saloni za žene su pretežno zatvorenog tipa, nisu sa ulice vidljivi, unutrašnje prostorije, tako da sam ja bila na spratu i vidjela sam da su crvene table od auta, mislila sam da je ambasada, ona je meni rekla radi se o prvoj dami Libije i ja sam naravno odmah pristala. Rekla sam, pa dobro, što niste odmah rekli, tako da sam otišla. I to mi je stvarno, sa mojih jako malo godina, bio za mene veliki uspjeh. Moja mama je tamo otišla kao medicinski radnik 89. godine. Mi smo otišli 91. Kad je počeo rat ovde. Zaustavit ću se na ovoj priči, samo da nadovežem. Bili smo tamo godinu, dvije završili školu pa smo se vratili. I tako da sam ja išla i u arapsku školu tamo i ona je, gospođa je bila jako iznenađena poznavanjem mog arapskog jezika, što mi je bio naravno veliki plus. I zadržala sam se tako 3-4 sata. U rezidenciji si bila? Da, u rezidenciji je posjedovala pored svoje privatne klinike, u prostorijama, pored je bio i frizerski salon. I naravno, ja sam imala dozu malo i straha i mlada sam bila, apsolutno. Ali što se tiče provjesti, ja sam uvijek bila sigurna u sebe i ona je se oduševila i rekla da možemo da imamo saradnju. Naravno, ja sam pristala i rekla je da sačekam šofera tu i onda je šofer došao po meni i dobila sam kovertu i poklon, neki zlatni prsten masivnog oblika. I ja sam jedva čekala da izađem iz rezidencije da vidim šta sam dobila u koverti. I bukvalno čim sam sjela u auto, ja sam otvorila kao i brojim $1000. I ja kao... A koliko inače bilo šišanje kod tebe u salonu? Pa tad, u tom momentu, nekih $20. Razumijete? I kao... Ja sam odmah pomisla, jel, ma kao šta će meni salon, ja ovdje svaki dan, to je to, da. Međutim, ona je mene časla zato što sam ja, naravno, došla, ispoštovala i tako. I svidjela si joj se sigurno ličnost. Naravno, i tako je krenula naša saradnja. Generalno, Arapi žive noću zbog velike vrućine, tako da sam ja pretežno radila od 7 posle podne pa do nekih 12, 1 ujutru. Tako sam imala i poziv. I koliko često si sređivala prvu damu Libije? Pa prvih mjesec dana je to išlo možda prvi... Oni su jako često imali prijeme gospođe i kćerke i tako da je to možda bilo za početku jednom sedmično. Posle je to krenulo svaki dan. Ja sam već nakon 3 mjeseca dobila propusnicu ulaska u rezidenciju. Imala sam svog šofera, nakon par mjeseci sam dobila i službeno auto. I svaki put hiljadarka u da, pa nije baš bila hiljadarka, ali ali da, upala. Nećemo upala, pričati, da. Jeste. I onda nakon toga, logično nekako je bilo da, naravno, žena pohvali, jel i tako, frizerku koja je radila, napravila frizuru, čudesa i tako dalje, i kaže mužu, jel i tako?
Pa jeste. Prošlo je godinu dana od mog, jel, mojih početaka u toj rezidenciji. Isto je tako se desilo. Ona je mene u tom momentu pitala da li šiša muškarce. Rekla sam da. Mogu li da sačekam da ošišam? Ja sam rekla mogu, naravno. A to je prostorija nekih 3x5. Nije to ništa veliko. I ovako, jedna vrata su bila sa debelim paravanom i stolica iza. Ja sam sjedla da čekam. Tu su naravno sve kamere. Uvijek ste bili, jel, pod oprizom. Uvijek neko gleda. Da, i u tom momentu je ušla trnkinja skoro 2 metra sa nekih 140 kilograma. Rekao je, jel ovo muško? I za njom je ušao Muammer Gaddafi, koji je visine nekih 175 centimetara, nekih 70 kilograma, u papučama, gdje sam ja ostala onako u šoku. I da, naravno, ja nisam upoznala čovjeka koji zrače većom harizmom od njega. Izvini što te prekidam, šta si prvo pomislila kad si ugledala Muammera Gaddafi? Pa da li ću izdržati? Da ću živa napust rezidenciju. To sam pomisla. Jer u samom moment sam počela da se tresem. Znate, ja mislim da nema većeg zvaničnika i lidera, nije postojao od njega. Izvini što sam te prekinuo, molim te, nastavi dalje. Ništa. Kada je ušao? Pa i tako, on je ušao i sjeo je odmah na stolicu. Ja sam stala iza njega, ali ja sam se tresla kao prut. I on mene kao, jel znaš da šišaš muškarce? Kažem, ja znam, ali ja sam sva bila u... Kaže, ali ćeš da me šišaš onako kako ja kažem. Ja kažem, dobro, uzela sam ja makaze i sad je njemu kovrđava kosa, pokvasio je ruke i kao odogledao, kaže, da je malo ovde. I ja razmišljam, rekao, Bože... A, i pričate na engleskom, jel? Da. Ne znao da ja pričam. Nije on još znao da ja pričam na arapskom jeziku. Ja sam mada moram da napomenem, u rezidenciji od vrijeme još Tita, oni su imali ugovor sa SDPR-om. Kompletnu postavu rezidencije je održavao i usluživala ljudi iz Srbije, od domara, sofrađije, kuvara, dadilja, medicinskih sestara. On je jako poštovao Srbiju i bilo bi loše da ne pominem da kad smo imali, jeli mi, ratna dejstva i kad smo bili u problemu, prvi pomoć, značajnu novčanu je poslao Gaddafi Srbiji. Tako da... Znao je neke reči ili tako? Da, oni su, djeca su vrlo dobro se sporazumijevala na srpskom jeziku, a on je ovako malo znao i da se našali i da, jel... A kad je ušao, je li tako rekao na srpskom pozdravu? Nije sa mnom. Mada nikad nije javno pričao engleski jezik, a vrlo ga je dobro govorio. I onda sam ja u tom momentu rekla, na arapskom sam se obratila, Kaid. To je najveći čin vojske. On je imao najveći čin u vojsci. Rekao, mogu li ja, rekao, da sjedim malo, da dođem sebi. Tresujem se ruke. Nisi imala rakijicu neku da se smiriš, ali je tako. I onda je on ovako, kao ostao je u čudu, što sam se na njemu uopšte tako slobodno obratila. Onda je on zatečen, sad da li je zatečen ili ne, on je rekao, pa možeš, kao sjedi. I ta, iz obezbjeđenja, ne znam da li da je nazovim dama, je okrila njegovu stolcu i okrila se prema meni i ovako me gledao i kaže, jel ti znaš da mene nikad niko nije pitao može li da sjedi? Odakle ti sloboda? A ti još više. Da, kažem ja, moram da štitim sebe, rekao, bolje da sjedim nego da završim u zatvoru. Kaže on, zašto u zatvoru? Pa rekao, uvo nos, ovo. I on se tu grohotom nasmijao. Kaže, odakle tako pričaš arapski jezik? Ja kažem, išla sam u školu, da sam bila za vrijeme rata u Bosni i Hercegovini 2 godine tu i da sam pohađala školu. On se oduševio, pitao gdje mi je mama. Rekla sam, moja mama je ta u tom momentu bila glavna sestra u Gadamesu, to je grad na tromeđi Libije, Tunisom i Alžirom, i pitao zašto ne živite sami, zajedno, zašto si sama i tako.
I nekih 20 minuta smo mi razgovarali i onda u jednom momentu me kaže, došla sebi, rekao jesam, pa kao bilno šišala imam sastan. Čak se i tako, posle je ona meni bila šefica, ali se ona isto uvijek je bila ozbiljna i namrgođena, crnkinja je bila. Jako nasmijala i svi smo smijali. I tad kad je on napustio, rekao isto da sačekam, dobila sam veliki poklon od njega. I u zlati, u novcu. Izašla si živa. Izašla sam živa i tako je krenula moja saradnja. Šalimo se naravno sa tim. Pokazuje, sigurno je pokazivao i empatiju u tom razgovoru sa tobom. Ti si vidjela da stvarno on se interesuje. Inače, da, bio je velike. Pa znate kako, generalno krenuši od tih velikih lidera i naših ljudi na visokim pozicijama, ne načelnika i ovako mislim na predsjednike, ti ljudi su uvijek pristupačni. Najgori su ovi koji su ljestvica ispod. Oni sebi daju više na značaju zapravo nego što jesu iz razloga zato što su dio sistema, a zvaničnici su, mislim, pristupačni narodu nego sami činovnici. I kako je došlo do tog kontakta da od veoma dobre frizerke, odlične frizerke koja je super zarađivala, dođeš u situaciju da da te neko pita da budeš obezbeđenje? Mislim, pa nije to, kako, to su da. Kontradiktorni poslovi. Pa jesu. Pa znate kako, Arapi su velike empate. I to je ono što zaista bih... U jednom intervju su me pitali šta je ono što bi ti prenijela iz Libije ovdje, a to je međuljudska empatija. Vi kad provedete s njima više vremena i kad steknu to povjerenje, nema granice. Oni vama daju ovlaštenja. Možda i nekad ne možete da ispunite njihova očekivanja, ali generalno to je krenulo od te empatije. Ja sam, naravno, to nije došlo odmah. Ja sam krenula da radim i u njegovom timu. Onda sam krenula da idem i pratila sam ga i na putovanjima. U tom momentu kad sam ja počela da radim, on je bio na crvenoj listi u Evropi, tako da smo mi kotirali Afrika i taj dio Zemagana. On je mnogo ulagao u Afriku, mnogo je pomagao i afričke zemlje. Tako da smo često bili na tim putovanjima, obala Slonovače, Gane. Mislim da sam obišla svu Afriku. Skoro sve države. Jeste. I kad vi provodite vremena, niste vi tu samo frizer. Vi ste neko ko putuje s njim u avionu i vi ste dio tima. I vi niste tu šire samo porodica, da sjedite, nego on kaže da je završio ovo, da je završio. Nema veze što si ti frizer. I tako vremenom nam dobijati povjerenje i da bi došlo eto do toga do čega je došlo. A na koji način kada ti je prišao neko, pretpostavljam da nije on lično, nego neko njegov blizak da te pita da budeš obezbeđenje, kako si ti reagovala? Mislim, kako se postaje jednostavno, mislim, ne samo njemu, nego to je ozbiljna odluka bilo kome da se i nekim ličnostima, rekla si da je bila na crvenoj listi maltene svih evropskih zemalja, bio je izuzetno tražen on, bio je na crvenoj listi kompletne zapadne Evrope. Pa vi nemate vremena da se odlučite kad radite u takvom okruženju. Ja generalno kažem, a mi smo bili na... Vi kad uđete u taj sistem, to vas nosi. Pogotovo godine, adrenalin, jel ja ovakva kakva jesam, ne prezam mnogo ni od čega. I prosto ne razmišljati u tim momentima. Mi smo bili na putu koji je trajao, ne znam, nekih 12-13 dana. I došli smo kući, ja sam tamo legla da spavam, dobila sam poziv iz rezidencije da se hitno javi nazad. To je bilo najveće oko pola jedan. Dosta stvari je rješavao sam. Mada moram da prekinem, moram sebe da prekinem, moram da kažem da nakon svrgavanja Gadafija i nakon njegove smrti, mnogo ljudi se tu pojavljuje
i veliča sebe da su nešto nekad radili za Gaddafija. Frizeri i tako dalje, jeste. Ali naravno svako ima pravo, jel da, Gaddafi je većinu svojih želja odrađivao sam. Ja sam bila pozvana tu večer, ja sam došla 12:30, vidi smo se vratili sa puta i on je, mislila sam da se nešto desilo. Jer malo prije sam rekla, vi kad radite u tom sistemu, vi nikad nemate direktan problem sa liderom, uvijek vam smicalce prave kolege. Pa vjerojatno mu se čuperak neki napravio, pa je da pa, zvao da središ. Pa jeste. I onda sam ja došla u kancelariju, jel, on je meni rekao, ajde sjedi, Bucka me je zvao. Sjedi Bucka da pričam. Ja kažem šta sam uradila, ovako, i on ne počeo da smije. Kao pa jesu uradila nešto. Pa nisam rekao, ali tek smo došli s puta, rekao, sigurno sam nešto uradila. I on je, on se meni uvijek onako smijao. Ja moram ovo da napominim. Nisam ja imala posebnu neku ulogu u njegovom životu. Ali obzirom da sam ja bila dio porodice ženske i njega samog, uvijek sam bila izolovana iz nekih problema. Jer sam imala usku saradnju i sa ženskim dijelom porodice i konkretno sa njim. Tako da sam ja onako bila ovakva kakva jesam. Mogu... Si bila među mlađima u ekipi? Ili? Na početku da. I i on je meni rekao, eto, dolazi, treba da se desi nove obuke za obezbeđenje. Naravno, oni vama znaju, jeli, krvnu sve grupu znaju, i ko su vam roditelji, i baba i deda i sve oni to znaju. Ja bih volio da uz to što ja naravno radiš, mislim, šišanje je bilo jednom u 3 mjeseca, nije to, da pređeš u obezbeđenje. Ja sam onako bila malo u šok, ja kažem, pa dobro, i sad vrtim film u glavi. A zašto ću? 1000 slika prolazi. Da, a sad ću vam reći šta je. Kad god me vraćamo sa terena, ovi iz obezbeđenja dobiju najveće koverte najdeblje. I kontam ja, kakva je razlika, ajde, može, ja kažem, pa dobro, šta, pa kaže, sutra kreću u obuke, pa preko kad moram da odgovorim na to, kaže on odmah. Preko hoću. Ja ovako, što ne bi? Reko, ovi svi za obezbeđenje uvolike im koverte. I on se tu nasmio, kaže on, vozi. I tako je, eto, tako je krenulo. Mada ja generalno to, rekla sam vam, dosta novinara me je zvalo i pričalo na tu temu, jer prosto on njega više nema. Meni je razumljivo zbog čega ti nećeš sve da pričaš. No, mislim, to je i normalno. Yes. Svako normalno ne bi ispričao sve. Ali eto, mnogo ti hvala što barem jedan deo tog vremena provedenog sa njim govoriš nama i svoje to neko iskustvo. Jednostavno, da li ste imali vi nekad problema nekih? Pričali smo pred emisiju da vi niste imali toliko, mislim, veoma bitna uloga, da me ne shvatim neko pogrešno. Veoma bitna uloga obezbeđenja, ali su i vas obezbeđivali. To nije bio jedan prste, naravno, nego je to bilo 10, pretpostavljamo. Naravno, on je... Da li ste vi imali nekih, ne znam, kritičnih situacija? Jesmo. Ali nikad se to nije desilo od njegovih sugrađana ili ljudi koji nisu To se uvijek dešavalo od ljudi koji su direktno uključeni u sistem i... Neko blizak, da. Da, od porodice. Pa da vam kažem, njegovo tjelesno obezbeđenje je moralo da potpiše ugovor zbog tjelesne zaštite na visinu od 172 cm i težinu 120 kg. Ja sam ispunjavala te uslove, tako da nisam imala s tim problem. Naravno, nas je vojska štitila. Gdje god smo krenuli, na teren, on je bio i poznat po tome, to je išlo 2-3 hiljade ljudi, nevjerovatno, naravno. Sa njim?
I prvo idu izveđači koji da pripreme teren, pa onda idemo mi, vojska i tako. Šta ste me pitali? Je bilo situacija neke gdje si ti morala da reaguješ? Konkretno? Jeste, jeste. Jednom prilikom je bilo na skupštini neka situacija, a mjesto gdje je on sjedio je bilo onako malo uzdignuto. Bile, baš kao vaša ova loša stolica se ljuljala. Ja sam bila, a iza je bila stepenca niže. Ja sam bila stepenca niže. Kad se odmah desla, pored njega. Jeste. Kad se desla ta situacija, naravno ja sam refleksijom se bacila na njega i mi smo tako pali na stol, pali nazad, jer je bila, mi smo upali u tu rupu nazad i naravno mi smo njega izvukli. Izvukli smo ga u pozadinu i prošlo je to sve i sutradan mene zove na raport. Ja dolazim, kažem, izvolite, kažem, meni, slušaj. Nemoj više u život da bi se bacila. Ako me ne ubije neko drugi, ti ćeš, jel to? Ako molim, ne mogu da dišem. Ali bio ljut ili je malo šaljivim tonom? Uvijek je. Pa zavisi od raspoloženja. Kad je u trenerci, onda je raspoložen. Aha, znali smo sve njegove cake. Pa to je, mislim, mnogo da. Zanimljivo. A bilo je naravno i druge situacije o kojima ne želim uopšte da nisam iz situacije, niti želim naravno, da pričam. Ali mi smo se dogovorili da pričamo samo ono što ti želiš, znači nema nikakvog opterećenja. Mi ako nešto pitamo, što ne možeš da kažeš, slobodno reci, znači nećemo, samo ćemo preskočiti. A ko je sve činio obezbeđenje? Jer su, evo rekla si Brazilka, ali si spomenula da je osoblje u rezidenciji bilo sa ovih prostora. Yes. U obezbeđenju su bili ljudi sa svih kontinenata ili je on izbjegavao možda Evropljane, zapadna? Ne, bilo je Italijanki, Španjolki, Brazilki, bila sam ja, bila je jedna Srpkinja isto iz Srbije. Ove koleginica koju jako volim i cijenim i to je moj veliki prijatelj. I dan danas se čuješ sa tim ljudima? Da, naravno, da. I u kontaktu smo i... To je jedno veliko bogatstvo. Jeste. Pa znate kako u životu nigdje ne treba, ja leđima zatvorite vrata. Donjim leđima, jesam, tako se kaže. Dobra vam je kafica. Hvala puno. Iz tvog ugla, spomenula si malo lik Gadafija. Iz tvog ugla, kakav je on bio? Mnogi su govorili za njega da je bio diktator, da je bio na lošem glasu, da je, radio svašta i tako dalje. Ali iz tvog ugla, bila si sa njim, provodila si maltene svaki dan. I vidjela si njegovu interakciju i sa nazvaničnim nekim ceremonijama, ali ovako privatno. Kako ti se on, tebi, kakav je utisak ostavio? Običnog čovjeka ili bukvalno ono kako su ga ocrnili Evropljani, da je diktator, da je, nije ubica i tako dalje? Uzor. Ja imam u životu dva uzora. To je Gadafi i moj otac, na kog sam vrlo ponosna i na jednog i na drugog. I sve ta dva muškarca i sve njihove uspone i padove u životu vode mene kroz moj život. I mislim da se nikad ne bih mijenjala i ne bih mijenjala sve bih ponovo. I Tito je bio diktator. Pa smo najljepše živjeli u tom periodu. Vladavine Tita, komunizma, tako? Da. A i oni su bili u dobrim odnosima. Libija posjeduje 42 plemena. I smatram da ne bih ga nazvala diktatorom, ali smatram da bez njegove one čvrste čelične pesnice drugačije ne bi mogao da ujedini 42 plemena, tako. Pa što se i sad pokazuje kao tačnim. Ili imaš sad kontakte dole sa ljudima nekim da uporediš sad kakva je situacija sada, kakva je bila tad? Kakav je standard bio u Libiji kad si ti bila tamo u tom periodu? Sigurno je bilo bolje 2000-ih godina nego krajem 90-ih, jer se Libija gradila i gradila i gradila. Ali evo, reci nam iz tvog ugla kako je bilo. Pa zavisi iz koje tačke gledate. Nekome je bolje sad. Dobro, jeste, a nekome, jer sad su na vlasti plemena koja nisu školovana. Ljudi koji su sticajem okolnosti došli do velikog novca. A u vrijeme Gadafija su to bili intelektualci. Gadafi je, ja ne znam da li znate da je on napisao zelenu knjigu, to je, on je nastojao da
90% stanovništva Libije bude školovano. Libija i dan danas šalje svoje državljane u inostranstvo da studiraju. I dan danas zdravstvo je besplatno. I šalju ih na lečenje ako nemaju, je li tako? Da, vi u vrijeme Gadafi, sad ne znam kakva je situacija, ne ulazim sad u te momente, ali u vrijeme Gadafija vi kao građanin Libije ste imali pravo da kažete, vidite, meni se ne sviđa, nisam zadovoljan uslugom tog i tog doktora i te bolnice, i vi ste kao građanin, državljanin Libije imali pravo da podnesete zahtev u kojoj zemlji želite da se liječite. I to se odobravalo u 100% slučajeva. Naravno, i ne samo pacijent, nego da bi se pacijent bolje osjećao, na to kompletna porodica se šalje. I još i dnevnice dobiju. Još i dnevnice. Znači, istina je sve što se priča. Negde sam pročitao, nekada kad se to sve dešavalo, svrgavanje, da je se zarekao majci da nijedan stanovnik Libije neće živjeti pod šatorom. Jeste. Je li to tačno? Jeste. Je li uspeo u tome dok je? Jeste. Znači, sve ih je zbrinuo. Sve je zbrinuo. U Libiji, jako su bogat narod, 4 miliona stanovnika, a Libija je veličine kao 8 starih Jugoslavija. Gadafi je napravio 8. svjetsko čudo, nažalost, koje nikad nije pušteno u sistem rada, veliku rijeku života. On je nadvodnio 80% pustinje Libije. Libija je država koja je jako bogata prirodnim resursima. U Libiji se nalazi netaknuta planina uranijuma, izvorišta nafte, gasa, srebra, zlata, vode, pitke. Čak je bilo istraživanje da kad bi na Balkanu nastalo pitke vode, Libija je u mogućnosti da narednih 30 godina snabdjeva Balkan pitkom vodom. To je neko jezero ili tako veliko podvodno kao... Oni su napravili taj sistem, naravno poslije je to preuzeo i Dubaj i Kuvajt i Saudijska Arabija, a Gadafi je prvi napravio. Oni iz mora prečišćavaju pitku vodu, a imaju i izvore svoje. I moram ovo da naglasim, 80% libijske pustinje je ozelenio sa palmama. Mislim, to su neki podaci koje... Žitnice. Vi ne možete da vjerujete kad se vozite avionom. Oni su bili dok on je došao na vlast beduini, maltene, većina stanovništva. I onda, je li dočekala majka da se pohvali, da kaže, evo, posljednji stanovnik Libije dobio stan, nekretninu? Pa ne znam, sad baš nisam o tome razmišljala, ali mislim da možda jeste. Je li ispunjavao sve želje koje je govorio, a nije kao naši političari koji obećaju, a ništa ne ispune? Pa ne znam šta bih vam rekla, davao je mnogo narodu. On je svakodnevno primao običan narod. Imao je svaki dan od 9 do 11, od 10 do 12, zavisi prijem običnih. Najobičnijih ljudi. Najobičnijih. Vi se tamo upišete u jednu svesku koja se nalazi na ulazu u rezidenciju. I kako se vi upisujete, tako dolazite do datuma kad će da vas primi. I naravno kad je u državi i kad nema diplomatske sastanke, to on je vrlo rado razgovarao sa svojim građanima. Odatle on i dobio informacije iz spoljašnjeg svijeta. Da, vrlo je bio interesantno. To je baš interesantno da je tako radio, a na kraju eto, sopstveni narod ga je možda i izdao, ajde da kažem. Ne bih. Ma da, a dobro. Mislim, stvarno je, malo je tužno, a vidim da i kad ti pričaš o njemu, baš se onako rastužiš, da ti je dosta značio, kao što si sama rekla, to je jedna ličnost koja je obeležila tvoj život i sigurno će obeležiti i ostatak tvog života, do kraja nećeš sigurno zaboraviti. Kada je Gadafi, ajde da kažemo, u pitanju, ta neka njegova obećanja, to sam već pitao, ali ta njegova obećanja, to su pustolovine za neke zapadne zemlje. Da li je, kako je to moguće da on da uradi sve to i da ispuni ljudima, a na kraju da se neko okrene? Da li je to Zapad ili tako učinio ili nije to više do njegovog naroda?
Pa znate kako, mislite na političkoj sceni. Gadafi je svrgnuo sa vlasti kralja Idrisa. Onog momenta kad je kralj Idris svrgnut sa vlasti, on je njemu dozvolio i porodici da napuste državu sa svim onim što mogu da ponesu u rukama. Eto i to je, mislim, dokaz da nije osvetoljubiv u tom smislu. I tako se i desilo. Onda se vremenom stvara sistem opozicije. Arapi su jako intelektualan narod, bez obzira što su beduini, nastali od beduina i tako. Vi se vrlo često iznenadite da sretnete negdje u prodavnici, na pijaci, čovjeka koji ima 50, 60, 70 godina, priča Libija je italijanska kolonija, inače bila srpski jezik, obratim vam se na jugoslovensku. Mada Gadafi nikad nije naznačavao to muslimani, bosanci, Srbi. Njemu su bili Jugosloveni i to je tako ostalo do kraja njegovog života. Nikad nije dijelio na regiju, na nacionalnost. I tako se taj sistem opozicije pravio. Ljudi se školovali, čekali su dati moment kad će moći da reaguju, da vrate Libiju nazad. Libija je jako bogata zemlja i nikad neće ni odustati, da vam kažem. Međutim, ono što je jako interesantno, a jako se malo o tome generalno i priča, Gadafi je 30 godina unazad se borio da napravi taj jedinstveni arapski dinar koji je baziran na zlatu. I uvijek su tu bile da ujedini te arapske zemlje. Tu je uvijek bilo tih država koje se suprotstavljale i samim tim, zato što imaju usku vezanu za saradnju sa Amerikancima i tako dalje. Međutim, 2010. godine je napravljen taj sporazum i 2011. je najavljen taj jedinstvena valuta, da je nazovemo, je li tako? Tad se organizovao u Libiji kongres gdje su sve arapske zemlje, izuzev, mislim, Katra i Saudijske Arabije. Oni imaju američke baze tamo i ne bih ulazila sad u da budem tako detaljna, ali oni su sklopili ugovor da se pravi dogovor, pardon, da se pravi taj jedinstveni arapski dinar koji bih naravno u tom momentu oborio dolar na 70%, a drugi jako bitan podatak je da koncesije koje su imale britanske, američke, italijanske kompanije, francuske, koje su bile potpisane još u vrijeme kralja Idrisa, su završavale svoje koncesije 2011. i 2012. I on je rekao da će da se nastave ugovor, naravno, ali po novim pravima. Drugačijim uslovima. Cilj je bio očigledan. I tvrdim odgovorno da sve ova migracija koja se dešava kod nas, da je to posljedica svrgavanja Gadafija. Jer Libija je bila granica koju je on štitio od emigriranja Afrikanaca u Evropu. A kad to tako kažeš, znači da je sad sigurno mnogo lošija situacija nego što je bila. A kako je bilo tad? Ja sam čuo neke priče kao domaći radi, dobija, lupam sad, 5000 dolara, a stranac dođe, radi za 5, ali on radi. A domaći samo prijavi na posao i ode kući. Da li je to tako bilo, mislim, sad? Pa kako je kod nas? Pa nije baš tako kod nas. U nekim službama ne rade. Je li tako bilo? Kako je? Mislim, gledao se taj neki domaći, je li tako, radnik? Da vam kažem, ja ću konkretno da se usko vežem za profesiju moje majke. Ona je imala, pardon, ugovor u međunarodnoj saradnji. Ugovor je stalo da oni dolaze da obuče ili bice. Poslu to onda. Poslu. I sad vi kao ovdje, vi trebate da natjerate narod da radi. Tako su oni tjerali njih. Međutim, oni su se jako brzo edukovali. Rekla sam vam, oni su jako inteligentan narod. E sad, tamo vlada sistem islama, zakon islama.
negdje žena može da radi kao medicinska sestra, negdje ne može. I sve tu se otvaraju široke priče. Ali generalno nisu neki vrijedan narod, ali su jako pošten narod. Da. Pa mislim, zaista jedno... Zato se toliko stranate. Pa vi vidite, sad da se vežem na, na staru Jugoslaviju, najveće ugovore u Libiji imala Hidrogradnja, Energoinvest, Dalekovode, sve u Libiji je uradio Energoinvest. Pa i dan danas rade hidro, naši ljudi. Da, i dan danas jeste medicinsko osoblje, 70% bilo iz Jugoslavije. I voljeli su Jugoslovene. Nećemo dalje, pošto smo prilike ispričali što je bilo najbitnije, ali tako. Kako se naviklo posle tih svih godina života u Libiji da se vratiš nazad i na život u Libiji? Joj, to je veliki psihički za svakog čovjeka bi bio. Jer vidite, mi smo ovdje jako mala sredina. I ja sam imala takvog oca i majku, takve roditelje, sreća moja, da sam vaspitana ja i moj brat i sestra da budemo borci u životu i da ne gledamo šta ko kaže. Mi svi generalno porošno tako i živimo. Ja sam u samom startu doživjela veliki šok, jer vidite, vi kao mlad odete u takav sistem, mada meni ništa nije ovdje pored mog oca nije falilo, ali sam otišla, eto tako nosilo me. I onda se vratite u jednom momentu gdje prvo sačuvate živu glavu, ja nisam znala uopšte da ću napustiti državu, nije bilo u planu da napustim državu, ja sam otišla da pošaljem porodicu kući. Slučajno sam isto napustila i imala sam situacija. Može se reći da si imala i sreće, ili tako? Godinu, da, pa to je sreća u nesreći. Jeste, sljedeći godinu dana sam imala situacija koje su nimalo bezazlene. Imala sam veliku podršku svoje porodice, naravno, ali ja uvijek kažem, imate tri vrste ljudi u životu koji su oko vas. Oni ljudi koji se nađu kad ste u problemu, oni ljudi koji vam okrenu leđa kad ste u problemu i treći koji svjesno vas uvlače u probleme. To su najgori. I sad do vas je da li ćete vi da razgraničite ko vam je prijatelj i ko nije. U takvim situacijama podršku dobijate uvijek od ljudi za koje niste... Znate kako je to u životu. Mi smo izašli bukvalno bez ičega. Kao ja sad sa vaše kafe da odim u neku zemlju, tako sam napustila državu. Tek kada vidiš ko ti je pravi prijatelj. Jeste. I onda vi 11, ja sam 18 godina bila u Libiji gdje sam pod navodnicima nogom otvarala trezor takve države. Onda vi dođete u situaciju kad nemate ništa, ne poznajete više nikoga. Sistem se promijenio. Ja sam dijete ovog grada, moji roditelji su dijete ovog grada. Postoji i dan danas ta ljubav i empatija naša među sugrađanima. Ali to su velike psihičke... kako da vam kažem, trebalo je to premostiti. To su traume sigurno žešće. Ali dobro, očeličila si se sigurno tih godina, što kaže narod, što te ne ubije, očeličite. I odatle ide moja kontradiktornost, mada malo prije sam htjela da kažem. Ja sam veliki pobornik da treba da se uvede vojska obavezna. Mi smo država koja nema vojsku i to je... ali nadam se da će naš predsjednik i to da riješi, i žene i muškarci. I žensko obezbeđenje. Posle srednje škole. Pa dobro, sad to manje više. Da bi bilo žensko obezbeđenje, mora da bude i vojska, ali smatram da i žene i muškarci trebaju da odsluže vojni rok
da krenemo prvo od muškaraca. Sad mi je palo na pamet jedno pitanje. Jeste, ovo je posle srednje škole, bar 6 mjeseci. Da li bi tebe privuklo da dođe neko i da kaže ajde da napravimo žensko obezbeđenje, a ti da budeš taj neko ko će obučavati? Kod nas? Da. U sistemu? Da. Ne. Ne. Jer ne može to, jel tako? Ne može. Ne, nas? Jer ovdje ne znate ko vam je neprijatelj. Ma da, svi... okreću, a nema vojske i to ste dobro rekao. Ovdje ne znate ko vam je potencijalni neprijatelj, to može također da bude neko iz bliže kruga, može da bude iz druge vjere, druge stranke, druge identiteta i drugo, taj sistem ovdje ne može da funkcioniše. Vreme je da polako sumiramo sve ovo što smo i završavamo u stvari emisiju. Dijana Stevanović danas se okrenula i nekim drugim poslovima. Stala je na noge uveliko nakon svih tih padova koji nisu bili nisi ih ti izazvale, ali eto, dešavaju se u životu. Nikad ne znaš na što ćeš da naiđeš i šta sve život nosi. Ali danas si preduzimač, može se reći, ili tako. Pored ovog posla kojim se baviš, planiraš ili tako u nekom narednom periodu da ja sad ne navodim, možeš li nam reći šta? Pa znate kako, morala bih da se vratim na to. Ja kad sam izašla iz Libije, jedina šansa je bila za opstanak, život nije da se vratim svojoj profesiji. To je bio najlakši način da dođete do novca. Apsolutno za egzistenciju moje porodice. I ja onako, čega god da se prihvatim, ja želim da to bude ili najbolje ili nikako. Ja sam zaista, moram da napomenem, dočekana od svojih kolega široko. I ja jako poštujem, nema sujete, Bijeljna je specifična, mi se svi volimo međusobno. I jako poštujem i volim svoje kolege i kada ste... profesionalac, tu sujeta ne postoji i zaista su me dočekali onako srdačno i oni su mi pomogli da ja napravim to što sam napravila. I kad sam ja došla do neke tačke u tom frizersko-šminkarsku, ja sam završila akademiju u Londonu, to sam zaborala da kažem i ja sam i scenski šminker i to je jako kontradiktorna sam u svom životu, ali tako i opstajem u raznim momentima. Trebalo mi je 5-6 godina da povežem svoje kontakte po svijetu, tako da imam poslove i u arapskom svijetu i sad sam vezano je za neke druge grane su u pitanju, sve dobro i zadovoljna sam i ja tako kad zacrtam sebi neki cilj ne odustajem. I evo sad otvaram neku firmu pa za investicije pa će da se čuje. Nadam se da će možda biti i ova na ovoj lokaciji da malo preuredimo Pa znate kako, ja sam onako hedonista. Ja volim da to bude malo van centra. Dobro, dobro. Ja sam mislio novu građevinu više da rešimo i da napravimo tu nešto sasvim super. To ćemo da prepustimo nadležnim. Nadležnim. Znači nećemo skoro nikad završiti. Dobro. E, sad bih te zamolio za kraj da... Evo da kažemo, ako nas bude neko gledao u arapskim zemljama, jer sam ja oduševljen da neko koga poznajem zna arapski jezik koji je tu odrastao i tako dalje. Pa da kažeš pozdrav svim našim prijateljima iz arapskog sveta, zapratite naš kanal, pratite nas na Facebooku, šaljite komentare, evo, možeš nam reći to u kameru. Na arapskom. Evo, na arapskom. Jel problem? Nije? Ma nije. Malo sam zatečena, ajde dobro. Nibun selmu daulat arabija, u ahlem usahlen, u tfadilu teba tu link v YouTube, tigdru tferžu kedrzna lela, u šukranu tuzbalahir. Tamam. Svaka ti čast, Dijana, hvala puno na gostovanju i nadam se da ti je bilo prijatno. Hvala vama, ja sam obećala vašoj stranci još prije par godina da ću da budem gost i evo. Hvala puno na izdvojenom vremenu i nadam se da ćemo uskoro moći i ove druge detalje da pričamo, da to sve bude. Nećemo više, sad sam dama na štiklama i to ostavljam iza sebe. Dobro, hvala puno i puno sreće ovim novim poslovima, da se sve želje ostvari. Hvala. Ljudi, evo, čuli ste, gost nam je bila Dijana Stevanović, zaista jedna više nego interesantna osoba i ličnost i
nadam se da ćete i vi uživali, a mi se vidimo naravno nekom novom prilikom i u novoj emisiji. Zapratite nas, kao što je Dijana rekla, na arapskom, ja ću na srpskom naravno. Zapratite nas, komentarišite šta nije dobro, šta je bilo dobro. Više nas pohvalite, nemojte da nas kudite i to bi bilo to. Hvala puno i doviđenja.